Samo meni kažete šta je otvoren, ja ću sve da učinim. A da ste našao spreci farma, da, bit farma, da. Baš se sad namestila je zlata zubava. A, to ste dobro učinili, da. To je šik i daje šarma osmešu. Jeste. Samo vi kažete, molim, meni, ja ću sve da učinim. Jesu. Madam, znate li koju igru na kartama? Znam, žandara. Madam, vi morate naučiti bridge. Šta da naučim? Bridge. Jer bez bridge-a ne da se ni zamislite od mene, dama. Naročito vi jer imate nameru da prizivate diplomatski kor. Jeste, da. A diplomatski kor, madam, bez bridge-a. Pa to nije diplomatski kor. E, gospođa, razume se, puši. Ja to ne mogu pojeti. A, gospođo, i to morate naučiti. Jo, jer bez cigarete. Pa danas se ne da ni zamislite. Ja bojim se, ću se ugušim od dima. Znate kako je, gospođo? Od otmenosti radi čovjek pod nešto mora i da podnese. Noblesse oblige, ne spa? I još nešto, gospođo, samo ako mi dozvolite da vas pitam. Izvolite, samo sve zbog otmenosti. Uj, madam, uj, madam. Samo pitanje je, kako da kažem, jeste li mi nešto zamjeriti? Ne, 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 prosto. Pitanje je vrlo delikatno, madam. Molim, samo izvolite. In question, tout à fait discret, madame. Yes, da. Ima li gospođa ljubavnika? A? Madame, ja sam unapred rekao da je pitanje vrlo delikatno, ali ako želite da budete otmena, da je dana od položaja, pa vi morate imati ljubavnika. Pa ja sam poštovana žena, čovjek to stavljena. Excellent, excellent, pa to je baš ono što je interesantno. Jer kad nepoštena žena ima ljubavnika, pa to nije interesantno. Samo mi još to treba, nemojte. Ja vas uveravam, gospođo, da samo tako možete biti otmena dama, ako pušite, ako igrate bridge i ako imate ljubavnika. Ju, teško meni. Aj, za to, što? Bridge, madam. Kako tako i to pušio sa toga ljubavnika? Madam, pitali ste me i ja sam smatrao za svoju dužnost da budem iskren. Razume se, vaša je stvar kako ćete vi postupiti. Možete li biti, gospođa ministarka, i bez bridge-a, i bez cigareta, i bez ljubavnika, i, oprostite, gospođo, i bez otmenosti? Ja, pa dobro, ova gospa draga, jer ona, o... Igrala, ono... Reč, madam, razume se, madam, naučila. I puš. Razume se, madam. I ono... Da, gospođo, i ono. Imala je i ljubavnika. Jo, ko je bio, dajte mi kažete. Ja, madam. Vi. A gospanata, gospanata, je ona ono to igrala, ono... Razume se, madam. Jo, ko je bio, dajte mi kažete. Opet ja, madam. Opet vi. Pa vi redom tako. Madam, vidite, madam. Činka, vi neće dao stavku i ja dam ostavku. Aha, znam, isto dok je osoba na vladi. Gospođo, to nije glavno imati ljubavnika radi sebe, već radi sveta. Potrebno je da se kompromitujete ako hoćete da budete osmena dama. To ja hoću, to da se kompromitujete. Da se kompromitujete. Madam, potrebno je već na prvom, najskorijem žuru, bilo kod ove ili kod one dame, da postanete predmet razgovora. Da recimo jedna dama diskretno šapne ovoj do sebe. A ko bi to rekao za gospođa Žuk? Pa jesu. Šta za Boga? Da zapita ona druga dama. Neverovatno da odgovori ona prva. Ali sam pouzdano čula. Zamislite, gospođa Žitka preotela je gospodina Ninkovića. Juša, čuj boš, tako će šapuće, Boga mi. Ali vrlo je verovatno, gospođo, da će biti takvi koji će vas braniti. Opa, ja to ne verujem, pa ona nije takva. A Boga mi, ja nisam takva, izvijek. E, vidite, madam, ima što vas brane. Valja zapušiti usta. Kako? On ima što me brane da zapušim usta. Razume se, madam, njima treba zapušiti usta. Rečete kako? Vrlo prosto i jednostavno. D'une manière bien simple, madam. Madam, vi morate uložiti sav svoj trud kod moga ministra da mi što pre da klasu. Pardon, jeste pa, moj ministar će vam reći, pa on je dobio klasu pre 2 mjeseca, ali vi mu recite da je to bilo pod starom vladom, a potrebno je i pod ovom da dobije klasu. Rećete zašto? Zato, madam, što bi time najbolje zapušili usta onima koji bi pokušali da vas brane. A kad njima jednom zapušimo usta, oh, madam, onda će se šaputati na sve strane. Ošiš od partu, no se tu, madam. Jeste, to samo se šapuće i ništa više. Oh, comme vous voulez, madame, ça va aussi. Ako je samo da se šapuće, onda... Oh, comme vous voulez, comme vous voulez. I ovo vi, moj ljubavnik, da budete... Ja! Madame, to je stvar vašeg ukusa, vaših, kako da se izrazim, in question de vos sentiments intimes, madame. Ali ako me već pitate za savjet,
Pa onda vam je mnogo bolje uzeti nekoga koji je tako već isprakticirao. Nemojte, molim vas, to isprakticirao. Pa recimo, ja znam sve načine da vas vrlo brzo kompromitujem. Onda znam toliko stvar da razvijem, da je dam jednu naročnu formu, i formu specijalu. Tako da na kraju krajeva i sami počnete o sebi vrđevo da mislite. Aha. I najzad, je se došao s principal, madam. Čim kabine da ostavku, umem da pojmim da mi je dužnost. Da i sam tam ostavim. Uostalom, gospođo, možete se o meni raspitati, pa sam uveren da ćete dobiti najpovoljnije informacije. Vaju, madam, že kone vam neći ne spa. O, šta me stađe, Boga mi, gospodine, sam jučer umrla, ovo danas ste mi došli. Da, gospođo, da ste jučer umrli, ne biste danas bili gospođa ministarka. A, jeste, to jeste. O, tvoj. Kako mislite sa mnom? Ja ne znam pa da kažete. Evo kako mislim. Priču, na primjer, možemo od sutra početi da učimo. A što se tiče cigareta, možete se odmah poslužiti. Jeste. I što se tiče ljubavnika, madam... I tu se mogu poslužiti, madam. Pardon, madam. Ja ne prelazim granicu savjeta koju sam dužan dati vam ukoliko vi još uvek, to razume se, na njih polažete. Dobro, gospodin, vidim ja, niste vi krivi. Merci bien, madam. Nisam ni ja, bolim ja. O, uzeti rešan ti, kako je, ja. Dobro, ajde. Hajde od sutra, pa počnemo učimo ono. Bariš me da? Da. A za cigaru, dajte se. S'il vous plaît, madame. Avec grand plaisir. S'il vous plaît, madame. A ovej. S'il vous plaît, madame. Lako. A za ono... Javaj! Kad mora bude, neka bude stajati. Molim? Eto, tako smatrajte. Da ste danas uvedeni u dužnost. U kakvu dužnost, gospođo? Da to, što kažete, za tog ljubavnika. Madam, ja vas uveravam da ćete biti potpuno zadovoljni. Pa, gospodine, šta mu Bog da sad, jel te? Da? Kad je otmeno, neke otmeno. Da, još samo jedno pitanje, madam. Da li želite da vam pišem ljubavna pisma ili ne? Možda, napišite da vidim kako je to. Pa, ako mi se dopadne, ja poručim još. Molim, ja? A sad, vašu ručicu, draga prijatelja. Ja, zbogom. Zbogom mi. Nemojte tako. Ma šerami. Nemojte tako. Ma minjon. Ma pupešeri. Mon grand amour. Au revoir. Au revoir, a bientôt, n'est-ce pas? Papa. Papa.